Ova godina je godina jubileja za Centar za kulturu. Izvođenje baletske predstave Ohridska legenda Stevana Hristića sa radom 8. marta 1960. godine počeo je Valjevski dom kulture. Kroz pola veka postojanja ustanova je prošla kroz različite faze razvoja u skladu sa samim vremenom, politikom i ekonomskom situacijom koja je bila aktuelna. U periodu od 60. do danas svašta nešto prošli. Mislim, direktori koji su bili ovdje i radnici koji su radili, bilo je to od onih bogatih vremena kad se puno ulagalo u kulturu, kad je bilo puno programa, kad je Dom kulture radio puno programa, kad su to bili veliki, grandiozni projekti, ne znam, u ono vreme socijalizma, obeležavanje dana, grada ili tako nešto, pa do onda onih 90-ih kad je to sve bilo kao i svima 3 marke, 5 maraka, gdje se jedva sastavio kraj s krajem, do današnjeg dana kad je u principu ulaganje za kulturu kao i svugde vrlo malo i da se to u principu, kako ja vidim iz neke moje vizure, svelo na to da zavisi od onoga ko vodi ustanovu. Znači, ako neko ima malo više energije ili ako ima želju da nešto uradi, on uradi koliko je u skladu sa njegovim mogućnostima. Kažem, prosto, mi nemamo grad, naravno, pokriva sve neke troškove elementarne Centra za kulturu, ali vrlo malo postoji prostora za naše individualne programe, tako da, kažem, sve se svelo na nekakav entuzijazam i na nekakvu energiju koju mi imamo. Ja sam ovdje godinu dana i jako sam zadovoljan onim što smo mi uradili u proteklih godinu dana. Preko 300 programa je bilo ovdje ove godine, nadam se će biti još više. Smiljanić je istakao da je Valjevo grad umetnosti i da značajnu ulogu u kulturnom razvoju upravo ima sam centar. Kroz istoriju ova ustanova je pokazala, kaže direktor, da je visok umetnički kvalitet osnovni kriterijum za izbor programa koji će se realizovati. Nekakav moj utisak, a i ono što ja u saradnji sa svojim urednicima imam nekakav dogovor da mi prosto vodimo računa o tome šta će se desiti u Centru za kulturu. Znači, mi nismo, ipak kao ustanova imamo tu taj neki deo odgovornosti prema svojoj publici. Svi koji žele da nastupe, a koji ne znamo recimo ko su, šta su, popunili određeni formular, pošalju nam snimak svoje predstave ili šta već radi, onda mi kažemo, evo, ok, ovo može da ide na scenu ili ne. Znači, sve što se izvodi na sceni Doma kulture je pod nekom kontrolom, baš zbog toga da bi održali taj nivo. Kažem, mi se trudimo da stvarno u ovim teškim vremenima najzgodnije nama da mi počnemo da vodimo te neke zvezde, granda, pevači i ostalo, pa da na tome zarađujemo, ali prosto nikad Centar za kulturu se tim nije bavio. Mi promovišemo nekakve druge umetničke forme i mislim da ćemo na tome i ostati dosadni svega toga. Ono što Valjevci nisu imali priliku da vide u svom gradu ili retko kada, to su mjuzikli, baleti i slični programi. Balet je igran na otvaranju i još jednom pre 20 godina. Treća baletska predstava biće izvedena povodom obeležavanja godišnjice. Balet je generalno zahtevan. Mi smo imali ponudu čak ruskog carskog baleta, ali to su, jako bih vam rekao, da je 3000 eura samo da dođu i da su oni tražili da oni prodaju karte, da cena karata bude od 3000 i 2500, onda znate kako bi to bilo. Ja da sam imao pare, ja bih platio sve i rekao, znate šta, nemojte ništa, pustit ćemo džabe, kao što i ovaj Kostjukov, Centar za kulturu će platiti predstavu Kostjukova, poklonit ćemo ga gradu, kažem, naravno, ruski carski balet, 40 baletskih igrača, ali prosto kako u Valjevu prodati neku gardu za 3000 dinara, mislim, to je ono, a opet i da platite pa da dođete u salu u kojoj sedi 20 ljudi, a tamo 40 baletskih umetnika, prosto ne ide. Tako da, kažem, balet je skup, balet je vrlo zahtjevan, jer Kostjukov igra na matrici, znači na muziku, ali pravi baleti dovode sa sobom stvarno ogromne ekipe od orkestra i svega toga. Mi godinama pokušavamo, a želje je da dovedemo neki mjuzikl, ali ako bih ja rekao da su cene mjuzikla oko 1000000 dinara i da onda zamislite na salu od 600 mesta koliko bi trebala da bude karta da bi se mi uopšte pokrili. Kada je pravljena zgrada tadašnjeg Doma kulture, a sada Centra za kulturu, bila je u skladu sa standardima za izgradnju objekta za potrebe izvođenja predstava, održavanja koncerata, prilagođena je potrebama različitih orkestara, služila i za održavanje brojnih svečanosti. Međutim, danas, nakon 5 decenija, zgrada više nije najidealniji prostor za realizaciju brojnih kulturnih programa. Ja sam ove godine uspio da zamenim stolariju na Hinterbini, to je sa ove zadnje strane, evo sad radimo na izolaciji lifta, da prosto bar
zadnji deo scene pokrijemo, jer sami znate kad dođete u ovu salu, koliko god da se greje, ona prosto ne može da se zagreje, jer je, kažem, ima velike gabarite, velike zapremine, a ima staru stolariju i onda to prosto sve se izgubi. Mi radimo na tom i u planu, nama je ideja da ove godine pokušamo da sa direkcijom dogovorimo da nam se uradi projekat za rekonstrukciju zgrade i onda bi pokušali od nekih drugih fondova da zatražimo pare i ja mislim ako bi to uradili da je negde realno da počnu da stižu pare sa strane i onda neke stvari da rešavamo. Naravno mi to ne možemo čekati, mi neke stvari i sad pomenuo sam već radimo i imat ćete prilike da vidite početkom marta to što smo mi ovih dana radili. Kažem, tehnologija se promenila, nekad je bioskop bio takav kakav jeste, danas je drugi, vi znate sami da mi smo u projektu izgradnje bioskopa i ja se nadam možda ove i sledeće godine da ćemo završiti te nekakve radove na samom bioskopu, onda ući u opremu koja je isto tako strašno skupa. Promenili su se uslovi u svakom pogledu, kažem, i audio i vizuelno, mi pokušavamo, kažem, koliko je u našoj moći, ali budžeti stvarno nisu veliki. Predstojeći mesec biće posvećen programu obeležavanja jubileja. Kroz izložbu fotografija pokazat će sve programe koji su se realizovali. 6. marta koncert će održati Akademsko-kulturno-umetničko društvo Španac iz Beograda. 7. marta održat će se koncert za dame, a 8. marta sa svojim baletom nastupa Konstantin Kostjukov.